Samo molim da mi će kratko, s obzirom da imam jedno sopštenje za vas. Ja sam čuo. Ja ću biti jako kratak i ne jedem pireći patak, ja jedem samo tunu. Pa ovde nema ničega, ovde je sve izmišljeno. Ovo da je samo priča koja ne postoji, niko nije kao zaljubljen. To ne postoji, znači, nema ništa niko da nije. Da su zaljubljeni, ne bi se ovako blatili, tačka jedan. A ima samo jedna stvar, o nekom imaš opterećenje, ako ga voliš i ako ga mrziš. A da vam društvo znači da me boli kuda za svakog u životu. Znači, ovo se nešto dešava. Ovde se nešto dešava. Nema zaljubljenosti, ali dešava se nešto. Isus se kao prijatelj voljeli, pa su jedno preko noći počeo da mrze. Ovakve bljuvotine, poslije mjesec i pol dana bez nekih druženja je katastrofalna priča. To sam da vidi od vas neki, znači, ako je roba bafala, on se bacao malo tebe. Znači, evo ti primjera, Saška su se i Milan grdno postađali posle dugo druženja, a nije go nikako plaćeno, jer sam pričao nesporazumno. Ovdje se izgleda sve vidjelo i sve se opraštalo, da bi se na kraju sve na neko stvarno, ne bremu što je ovdje kriv ništa. Znači, ja sam rekao, sad rekao Miljane, Miljane, molim tako brata, nemoj da se baviš tuđim poslom, ispaš da zaljubim. Znači, mislim da nikom nije ovdje zaljubim, nema ništa, samo neko dobio odminan marketing, odminan se ispričao više, to je cijela priča. A za Filipa, Filip bi jebao muvu u letu, Filip je takav, što se tiče nagog tijela, ovdje smo se svi skinuli ljetos na bazenu, u gaće, evo na primjer, žene se skine polu gole ili gole po garderoberima, muškarci rade kurčeve, ovdje ima svega, ima najmanje garderobe, svi smo našli samo jašik, tako ponavljam, niko nije zagljubio, priča je totalno izmišljena, ne postoji, ta priča, to je cijelo. Dobro, hvala ti Mićo, evo sad imam saopštenje za sve.